Prvi vikend bez zabrane kretanja, skoro letnjih 27 stepeni i evo vidimo Aranđelovčani, gosti grada pod Bukuljom, željni su šetnje, evo nas ovdje ispred staze zdravlja, mnogi su izašli, tu smo oko 11 sati i spremni su da osvajaju vrh Bukulje. Vikend sa zabranom kretanja pratio nas je proteklih nedelja. Izuzev prethodnog, kada kretanje nije bilo dozvoljeno, od 18 časova. Danas je prva subota tokom koje nema policijskog časa, a temperature će biti gotovo letnje, pa svi koji nemaju poslovnih obaveza moći će tokom celog dana da uživaju. Oprez je i dalje neophodan, treba voditi računa o zdravlju i zaštititi i sebe i druge. Sve što nam je trebalo tu je, neograničeno vreme za kretanje i sunčan dan. Mnogi su ovu subotu dočekali sa nestrpljenjem, tako i naši sugrađani sa kojima smo razgovarali. Malo ćemo na Bukulju da malo uživamo u prirodi, a posle ćemo kući uz popodnevni vikend roštilj i tako uživancija kao i što je nalaže vikendu. Kako vam je palo proteklih vikenda ova zabrana kretanja? Pa nije teško bilo. Ja mogu priznati da nije teško. Kako je vama palo, deca? Pa nije loše, mislim, ali tužno sam bila što nisam mogla da idem nigde. A reci mi, šta ćeš da radiš danas na Bukulji? Se raduješ? Da. A reci mi, koji si razred? Treći. Jesi pratila nastavu, pratiš? Da, pratim. I, jesi se navikla, kako ide? Pa dobro, nije loše. Jel ima i neki domaći? Da, ima baš puno. A šta je tebi omiljeni predmet? Fizička. Fizičko, pa to je taman sad. Šta ćeš da radiš gore? Dokle ćeš da ideš? Pa idemo do nekog spomenika gore pa ćemo da se vratimo kući. Jel igraš fudbal u ulici, u dvorištu? Pa igram košarku, ne fudbal sa drugarima. To ti je omiljeni sport? Pa omiljeni sport mi je plivanje. Pa ti si baš sportski tip, a kaži mi, koji si razred? Četvrti. A kako zove ovaj pas? Crni. Crni, jel sluša? Da. Jel voliš da ga šetaš? Da. Super, a da vidimo, evo i ovaj naš sugrađanin ili je gost, ne znamo. Pa, Beograđanin, ali svi smo mi poreklom iz iste kuće u Aranđelovcu, tako da. Jel često dolazite u Aranđelovac? Pa dolazimo često, pogotovo sad od kako je krenulo lepo vreme. I od kako su krenule ove mere, ovde smo begali da tražimo neko utočište u prirodi i dvorištu. Evo ptičice, ovde Bukulja, sve zeleno, vazduh čist. Jeste, stvarno je milino. Jeste izlazili i ovih dana? Pa izlazili smo koliko smo stizali da uhvatimo, međutim sad tek od ovog vikenda baš lepo vreme, ovako toplo, možemo i ovako i u kratkim rukavima, tako da stvarno je super. Mnogi su slobodan vikend sačekali u želji kako bi se videli sa porodicom i prijateljima. Sve to može i prijaći i tekako, ali uz mere predostrožnosti, jer još traje epidemija. U šetnju tokom celog dana mogu i najstariji sugrađani kojima je nedeljama bilo zabranjeno kretanje, osim u posebnim terminima kada su mogli u kupovinu. Subotnje temperature pokazuju da nam je leto sve bliže. Tokom celog dana biće sunčano i znatno toplije uz slab vetar. Najviša dnevna temperatura čak 27 stepeni. Vreme je idealno za uživanje u prirodi, džoging, vožnju biciklom ili za najjednostavnije uživanje na terasi. Naravno, ako nemate poslovnih obaveza. Evo vidimo, šetnja je počela stazom zdravlja, to je ekipa? To je ekipa iz Smederevske Palanke, inače mi smo planinari, ali pošto je bila, da kažem, vanredno stanje, uželjeli smo se malo prirodi, evo sad smo došli malo da prošetamo, mi smo kumovi, inače i kao familija i idemo malo da nadišemo se vazduhom. Bili ste ranije na Bukulji? Jesmo, naravno, pa naš komšiluk, što kažu, nije tamo posla, ovde nismo bili. Da li odete i na osmatračnicu turističku? Da, pa upravo smo sad krenuli tamo. I recite nam kako ste proveli ovo vreme u karantinu, izolaciji, manje kretanja, manje kontakata, je li bilo teško?
Pa jeste bilo teško, svaka izolacija je teška, ali šta ćemo, znači situacija je takav kakva je, prilagodili smo se i evo sad nadoknađujemo šta nije bilo. Ono, želimo lep boravak ovde na Bukulji, našem omiljenom izletištu i ne samo Aranđelovčana, nego vidimo i naših komšija iz okolnih gradova, da stignete kumove i familiju, jeste u formi? Hvala najlepše, pa nismo, znači izgubili smo malo formu, ali potrudimo se da je povratimo, a ja bih pozdravio Aranđelovčane, posebno moje poslovne partnere iz Knjaza Miloša, svako dobro svima. Turistička osmatračnica na Bukulji, 19 metara, znači 20 metara je dovoljno da vidimo po lepom danu, pola Šumadije, kako kažu. Jeste da ima malo oblaka, malo i vetrovito, ali zaista nemanjka turista. Vidjeli smo ih osim iz našeg grada, iz Lazarevca, Valjeva, Beograda, Smederevske Palanke. Uživaju u ovom lepom pogledu, stazi zdravlja, a i okrepe se u kafeima koji odnedavno rade i ovde na vrhu Bukulje. I evo uživaju u pogledu i ovi gosti grada pod Bukuljom. Je. Ti si odakle? Iz Valjeva. Iz Valjeva, eto. Da li si često ovde na ovom izletu? Evo prvi put. Prvi put sam ovde. I jako je lepo, vidi se ceo grad, vidi se pejzaž. Nekima je teško se popnu, nekim mlađima nije i tako, eto, sve je super. Kažu, vidi se kad je lep dan, sve do Beograda, pola Šumadije. Pa, boga mi, vidi se. Znači, sad možda i nije toliko bistro, ali vidi se baš daleko, ceo pejzaž, jer smo baš na visini, ne znam koliko ovdje ima, no, 700, 800, može i 1000 metara nadmorske visine, tako da. Prvi vikend, otkad nema zabrane kretanja, kako vam je pala ova izolacija? Pa, nije mi radio lift, jedno tri dana u zgradi, ja sam na 6. spratu bez problema, sam se popeo. Šalim se, super je, mislim, one koji su se kretali normalno, njima je bilo lakše, mi koji smo malo sedeli u stanu i nismo imali dvorište, malo teže, ali evo, prilike smo se brzo, nije problem. Rester, mi ste zaposleni? Jesam. U svojoj firmi, Pa radili smo onoliko koliko je bilo dozvoljeno. Par sati dnevno koliko je bilo slobodno za rad. Od 8 do 12, pa posle kako su povećavali i tako. I eto u Valjevu također imamo u blizini, jel tako, Divčibare, imate i vi planine? Valjevo imamo Medvednik, imamo Maljen, Povlen, Divčibare, zaista lepo okruženje kao i ovdje u Aranđelovcu. Valjevo je grad u Kotlini, tako da ima okolo planina i isto sa lepim ovako pogledom i tako, tako da je... Nismo totalno nenaviknuti na ovako nešto, ali ovo je stvarno dosta bolji i prostraniji pogled nego što u Valjevu može da bude. Evo, ove sezone preporučuju u svakoj zemlji, pa i u našoj domaći turizam da tako posetimo. Da, apsolutno podržavam što se toga tiče, ima mnogo lepih stvari. Ljudi su često vidjeli mnogo manje u našoj zemlji svojoj nego u inostranstvu što su obišli, tako da u tom smislu apsolutno podržavam. Eto, onda vam želimo da uživate u ovom izletu u Aranđelovcu i da dođete opet. Hvala lepo, također. Posle izolacije, priroda, čist vazduh i opuštanje je ono što je svima najviše nedostajalo. Među njima su i ove devojčice, upravo su se popele na ovu osmatračnicu. Kako se ti zoveš? Dunja. Odakle si, Dunja? Iz Aranđelovca. Reći mi, si bila ranije ovde? Da. Kako ti se sviđa? Pa jako je lepo, ima lep pogled i dosta se vidi. A koji si razred? Treći. I jel pratiš ovu nastavu? Da. A ti nedostajala šetnja, druženje? Da, jest. Dobro, a reci mi s kim si došla ovde? Pa sa mojim ujkom, ujnom i sestrom. Dakle, jedna porodična šetnja i uživanje ovde na vrhu Bukulje. Ti znaš šta sve ovde može se vidi? Pa, otprilike vidim akvapark i grad pod Bukuljom. Jel voliš Aranđelovac? Volim ga i lepi gradić. Sviđa ti se? Da. Uživaj onda. Hoću. Ne zaboravite da redovno perete ruke. Nosite masku i rukavice tamo gde je pojačan rizik i naravno vodite računa o svom zdravlju. Virus u Srbiji je još uvek prisutan, epidemija jenjava, ali treba biti oprezan. I kad god možete, prošetajte i uživajte u prirodi. Po mogućstvu, eto, uverili smo se, mnogi danas uživaju na Bukulji.